U rubrici Priči za telje upoznajte Mihajla Vojnovića, mladog umetnika izrazitog senzibiliteta, koji kroz formu minucioznih portreta daje celo svoje biće. Mihajlo Vojnović je posvećeni fresko ikonopisac. Iako je kriterijum izbora, tehnologija i stila ikonopisanja krajnje individualan, poštovanje kanona u ikonopisu je svojevrsna tajna ikone, kaže ovaj talentovani umetnik, a za njega je istraživanje mesta i kulta ikone u savremenom svetu stalni izazov. U principu to je neka moja sloboda. Mislim da nije toliko ta tuga, više o ovim drugim radovima vezanim za crtanje i za slikanje. A što tiče ikona, da, tu poštujem, više promjena u tim nekim stvarima vezane za pozadinu, za okvir. Nekako sam izbacio sam zlato, koristim ga jako malo, samo u pozadini se vidi taj neki moment tog mog nekog ličnog pečata. Naprimjer, u okvirima neka ornamentika, ali ne previše, smatram da bi to možda moglo da remeti molitveni odnos ljudi kad se mole ikoni, da oni vide to i da im to uđe u prvi plan i onda da im to remeti molitvu. To mi je negde ono bilo. Znači, uglavnom se držim onako ako smo učili na fakultetu. Da. Držim se kanona, da. Znači, ne samo toga, nego u samom i u likovnom smislu i u tehnološkom smislu. Znači, gledam da bude onako jer nekako sam sigurniji onda u izrazu. To mi je negde nekako ostalo. Tako smo i učili i rekao, smatram da nema potrebe. Zato sam više na nekim drugim stvarima što se tiče crtanja tu u tim ilustracijama menjao neke stvari. Sve ono što nisam mogu u ikoni, to sam uradio u crtežu. Kroz likove svetitelja, scene velikih praznika, Bogorodični Hristov ciklus, Mihajlo Vojnović stvara nepresušnu riznicu ikonopisa. Ljudi kada traže da bude sve u zlatu, onda uradimo onako da bude sve u zlatu. Naravno tu je i srebro i sve, ali nekako gledam više da onako bude. Mogu da podelim odmah to u dva dela. Znači ono što se traži, što ljudi nekako traže, čini mi se da to uradim nekako detaljnije i da bude onako korektno, da mi možda ne bi zamerali nešto, jer meni isto znači da se ljudima dopadne, jer će se ipak na kraju neko i moliti ispred te ikone. A ono što uradim za sebe, tu malo eksperimentišem, ali ne previše. Ostavljam to nekako to se može i primetiti na likovima. Da, i po toj pozadini što si. Da, pozadini, da. To je uglavnom ta neka zelena, pošto je zelena predstavlja Duha Svetoga. A žuta opet svetlost, gdje god ima svetlost, to je žuta boja, tako da to je ovako interesantno. Mihajlo Vojnović ima mističan odnos prema umetnosti, a stvara crteže kao autonomna likovna dela. Iz velike i impresivne serije crteža, portreta, koji predstavljaju autobiografski dnevnik tog umetnika, mnogo je njih koji se izdvajaju po snazi doživljaja, minucioznom potezu i nemirnoj i živoj ekspresiji. Likovni dnevnik je započet specifičnim Mihajlovim obraćanjem prirodi. Generalno, krenuo sam negde, ima nekih 5-6 godina, otprilike da sam onako baš konkretno i da sam krenuo ovako velike i male formate da radim. Želja mi je bila u prvoj etapi, sam uradio seriju radova Morski svet, u stvari Flora i fauna mora. I to sam izlagao u galeriji i biblioteci Petar Kočić sa još dvoje kolega, Igorom Markovićem i Jelenom Zečević. I to mi je ovako, da kažem, prvi neki vetar u leđe, da kažem, onako da sam izašao iz zatvorenog kruga i pokazao se javnosti sa svojim radovima. To je ovako bilo zapaženo, nije, ali eto, recimo 2013. Sam konkurisao u Kulturnom centru Grocka. Tu zapravo počinje ona naša priča vezana za kulturni centar sa Zoricom i Mirom.
I to je naša poznata, između osve koleginica, Olivera Milunović, je objavila konkurs Male stvari Dunava 2013. godine. Ja sam konkurisao sa još jednom mojom koleginicom i mi smo prošli tu na toj izložbi. I na osnovu te izložbe ja sam dobio nagradu da izlažem sledeće naredne godine samostalnu izložbu. I izlagao sam ikone. I sakupio sam, interesantno, da bude 33 rada, pošto mi to želja, mi znamo da su to 33, zapravo godine Gospoda Isusa Hrista, njegovog ovozemaljskog života. Mihajlovi crteži puni su simboličnih detalja, a kosa prikazanih žena, majki, zatvara nebo. To je kod mene ovako malo specifično, ta kosa nije onako lepršava i titrava, nego više onako čvrsta i stamena. Ona u stvari u svojoj osnovi, u tog crteža, predstavlja kao lišaj. A znamo da su liševi indikatori čistog vazduha u prirodi, ili kao neka kora drveta. Ona se račva nekako na dva dela i čini neku vrstu krošnje. Tu ima i nekih, ovako da kažem, nekih plodova prirode. Naravno, te majke imaju, one su sa decom, ta deca su uspavana, ona njih čuva i neguje. Tako da, eto... Su te majke realne ličnosti? Pa, verovatno, jesu. Znači, ima, to su mi drugi rekli da imam, recimo, moja sestričina i moja spokojna sestra. Da. Pa, jeste, to je tako. To je tu, prosto prisutno. Mislim, to su neke stvari, pošto slikamo ono oko sebe i u sebi. Mi se tu neke slike razlikujemo, da neko radi ono što ga okružuje, a neko radi ono iz sebe isto, pa to kombinuje. Nastanak crteža nije jednostavan. Od ovih malih radova traju jedno 2-3 dana možda, a ovi veliki po mesec dana. Možda i 2-3 nedelje, zavisi. Crno-bela je osnova, da. Nekako sam tu najsigurniji, to je taj crtež koji negujem. I zapravo dugo sam se bavio ikonom, više od 10 godina. Eto, sad će biti sledeće godine 10 godina aktivnog izlaganja. Pa eto, nadam se da ću se pojaviti. Pošto ovaj drugi krug, žena drvo ili drvena dama, nisam još izlagao, samo pojedinačno. Pa smatram da eto, sledeće godine, ako Bog da, napravim i samostalnu izložbu, možda sam. A volim i eto, da možda nađem neke slične prirode. Ima kolega, hvala Bogu, koji rade nekako slično i šumski svet, pa da se okupimo i da napravimo nešto zajedno, neki projekat. Koristim ono, znači, malo deblji papir, to je uglavnom ta neka olovka drvena u osnovi, znači prvo crtež, ili pravim prvo skice, pa skice prenosim na veći format. I onda su to uglavnom one gel olovke, onda rapidografi, tuš i pero, laviram. Uglavnom gledam da to bude onako čist neki crtež linije, onako to je moj neki lični senzibilitet. Nebo je bliže na slikama afirmisane beogradske umetnice Biljane Popović. Ovu umetnicu radosti posetili smo u njenom zemunskom ateljevu. Kroz ceo svoj opus, beogradska slikarka Biljana Popović bavi se lepotom forme. Bilo da su u pitanju uskovitlani pejsaži ili anđeli, njen senzibilitet može da se tumači uticajima Milene Pavlović Barili, Vizantije, ali i Zore Petrović. Inače, Biljana je crtanje učila u Šumatovačkoj kod vajara Milana Vergovića. Fakultet likovnih umetnosti završila je 1982. magistrirala 1985. godine u klasi profesora Radenka Miševića. 1982. dobila je nagradu za slikarstvo iz fonda Petra Lubarde. Nema tu direktnog uticaja, čak ima tu i ekspresije, rekla bih Zore Petrović tog tipa, mada se ne toliko prepoznatljivo, jer je se desio neki čudan spoj, kroz mene je to sve nekako prošlo, ja sam usisavala dosta kao sunje
Gunđer dok sam studirala, slike Zore Petrović, jer sam u suštini ekspresionista. E, posle sam otkrila vizantijsko slikarstvo i tu se desila i ta duhovnost i to otvaranje tog novog sveta kroz upoznavanje vizantijskih fresaka i geometrija iz, rekla bih, iz fresaka je tu pomalo prisutna. Znači, imamo tu imaginaciju Milene Pavlović-Barili, tu ekspresiju i tu geometriju, pa sad desio se neki čudan spoj. Sa koloritom se posljednjih godina desila ta transformacija. Moje prve slike vizantijske, ja sam tako zvala vizantijski ciklus, bavila sam se recimo Jovanovim otkrovenjem, apokalipsom, tim temama i tu je dominirala smeđa, umbra, uglavnom bile su tamne ili crvene, zemljane boje, okeri. Pričamo o ciklusu anđela, naglašenih arhajskih očiju. Uvek su me ljudi pitali zašto slikam anđele, a pravi razlog u stvari ne znam, spontano je došlo, ali znam tačno trenutak kad sam počela, to je bila prva slika kada sam donela majušnu bebicu iz porodilišta i naslikala sam jednog anđela koji svira na mandolini, recimo peva u spavanku toj bebi. Te slike su bile obojene plavo i dosta dugo, jedno deseta godina, ja nisam mogla od te plave da se ratosiljam i svi, nisam želela, u stvari imala sam potrebu da to sve bude obojeno plavo. Čak u jedan plavi sfumato bih, te kontraste koji se dešavaju tokom rada, ja bi uništavala, da kažem, tim sfumatom. Nisam imala potrebu za tim kontrastima jakim i ljudi su mi uglavnom komentarisali da je previše plavo, da nešto, ali kako ja ne slikam da zadovoljim druge, ja o tome nisam puno vodila računa. Ja sam imala svojevremeno u Galeriji 73 izložbu Anđela, mislim 2000-te, znači to su neke slike krajem 90-ih slikane, koja si imala naziv Portreti Anđela. Obzirom da su anđeli u stvari idealizovana bića, ja sam upravo suprotnu stvar htela da kažem. Slikajući ih, ja sam svaki put tražila tog konkretnog anđela i tokom tog rada, tek kada bi ga prepoznala, ja bi mu onda rekla zdravo, ti si taj, dobro mi došao. Znači, tu se dešavaju razne promjene u liku sve do tog trenutka kad ga ne prepoznam. Tako da su oni za mene zaista ličnosti. Biljana je nekoliko puta posjetila Maltu. Kaže da je na toj steni u sred nepreglednog mora zatekla ambijent kakav je već od ranije postojao na njenim slikama, samo sada tako živ i zanosan. Ovaj moj najnoviji ciklus, da kažem, malteških slika je ovako obojen. Ja sam pre par godina imala sreće da budem pozvana kao gost na Maltu kod moje drugarice iz detinjstva, koja me uvek jako mnogo podržavala, verovala u moj rad čak više nego ja u nekim trenucima. I ovaj, to tamo, malteška ta atmosfera i moji sve češći boravci i sve duži tamo, ja sam po cela leta provodila, tako da tu kad se to sve skupi skoro godinu dana, nešto malo manje, sam provela unazad recimo 6 godina, to traje. I motivi su se promenili i kolorit se promenio. Ja se i dalje sam ostala verna anđelima jer nisam još rekla dovoljno na tu temu, ali mnogo su drugačije sad ove slike. Konkretno ova slika iza mene koja se zove Nojeva barka, ja imam jedan ciklus, da kažem jedno desetak slika na tu temu sam uradila. Radi se o konkretnom prizoru, znači imala sam sreće da budem gost na jednoj terasi sjajnoj sa pogledom na Valetu, sa pogledom od $1,000,000. Ja mislim da je to jedan od najlepših prizora, spadalo bi recimo u jedan od najlepših prizora na planeti. I naravno, pošto ja ne slikam po motivu, desila se ta transformacija. Ja sam tu Valetu gledajući je, mučeći se u početku da napravim izbor, da prosejem one, pošto nisam, znači, slikar
motiva, nego slikar imaginacije, da sad to iskoristim taj motiv, da ga prosijem, da ga transformišem u ovaj svoj svet anđela. I desilo se taj spoj, jer sam bukvalno doživjela Valetu kao brod dobro utvrđen, kao Noevu barku, jer je ona tako jedno poluostrvo utvrđeno sa tri sloja bedema neosvojivo, znači utvrđeno, sagrađena je i utvrđena da traje, da odoleva svim nedaćama, osvajačima, vremenu, svemu, i deluje kao nešto za večnost napravljeno. I eto, to je sad u stvari Valeta kao Noeva barka. Ja mislim 6 ili 7 puta sam bila, sve tako po mjesec, mjesec i po dva i po kako kad. I ona je treća, u stvari peta izložba inspirisana Maltom, ali treća ovdje u Beogradu, jer sam imala 2 izložbe i na Malti. Bogatstvom kolorita i snažnim emocijama Biljanine slike daju novu vizuru sveta, jer predeli i pejsaži zapravo predstavljaju jedan uskovitlani unutrašnji svet slikarkinih osjećanja. To su sasvim ovlašni crteži hemijskom olovkom, sama ideja, potpuno jednostavni, znači rad tek nastaje na platnu i to je u stvari velika avantura, jer nemam ništa gotovo. Ja imam samo zabeleženu ideju u 3 linije, u 3 poteza, i onda te kreće ta borba. I tu ima naravno uspona i padova, ima vrlo gorkih trenutaka, ali ima i naravno i na kraju te plodove. Kad čovjek ubere kroz takav rad, onda se osjeća pobednički. Lepota je u jednostavnosti. Slede monohromatske priče o životu. Stevo Mantić. Stevo Mantić je umetnik artikulisan u različitim umetničkim medijima: crtežu, slici, dizajnu, animaciji, muzici. U posljednjih godinu dana je okupiran monohromatskim crtežima kojim preispituje muško-ženske odnose. U pitanju su spontano nastala dela umerenog sarkazma. Ja volim često da kažem u vaspitanju svojoj ćerki da je život u stvari stalno korigovanje. I ovo bi moglo da bude kao neka vrsta korektora, kao žena to koristi za šminku, a ja koristim ovdje bi korigovali neke naše misli, stavove, greške, opet ista tema. Opet su to neke naše ogledala koja više nisu dnevna, nego su svaki od ovih crteža u principu može da se desi u toku jednog dana, mogu se desi u toku jednog minuta. To je razlog zašto ljudi tako reaguju na njih. Sad, pošto je ovo izložba nakon godinu dana, kažemo prva je bila negde tačno u ovo dobu, negde 11. novembra prošle godine, pa sad da ne bi bilo to copy-paste priče, ovi crteži u stvari dopun, ja sam čak jednom trenutku mislio da je ta priča završena. Koliko ovog leta, a onda se desio te odmore, ja sam ponio blok samo ispod ruke, otišao sam na more i tako su krenulo jedan za drugim i onda sam shvatio da ta priča ipak nije završena. U svojim umetničkim istraživanjima Stevo Mandić kroz prizmu ličnog i emotivnog ispituje univerzalne probleme. Moj princip je bio kad sam ušao u priču da nastavim da radim sa crtežima i boga mi ih se sad nakotilo, da tako kažem, nekih 80 i nešto crteža. Kad god je crtež išao u običan neki štos ili fazu, jedno jednostavno kao duhovite samo ilustracije, to više meni nije bilo dovoljno. I obično te crteže nisam ne realizao. Imamo jako puno tih crteže koji su, da kažem, ima jedan sloj neke komunikacije, mogu nekog da zasmeju i to je to. I uvijek sam tražio neku priču koja može da ide u dva smera. Kao što imamo, jeli, da kažemo, jednog čovječnika crnog i belog, on je isti i ostao kao već godinu dana, ne menja se, taj lik, jeli, takav kakav je. I uvijek sam, i to se u stvari pokazalo tako, kada ljudi dolaze ovdje, obično
kad se sretnu sa crtežima, dajem neko svoje tumačenje toga. Znači, čak nije ona koja sam ja želeo da bude i to tumačenje takođe je vrlo istinito. Čak meni možda nije padlo na pamet da je to tumačenje tog crteža baš tako kako jeste. To me čak i natjeralo da taj korektor, moj sobstveni, bude takav da ne crtam nešto što će biti, da kažem, samo jednosmerna ulica, nego bude nešto u dva smera. Mandić olovkom stvara likove, a transponuje razmišljanja. U principu su likovi. Na ovim crtežima, recimo, razlika u odnosu na pregledom dana, što na nekim crtežima postoji sada više likova. Što je opet ima veze neke sa životnom situacijom. Dajde, kako ga da kažemo, da je ovaj beli čovečuljak ili lik, da smo to mi, jel' se opstao. Ovi ostali se javljaju su stvari zbir naših iskustava, strahova, traženja i tako dalje. Jer vi i ja i bilo ko pored mene moguće da ima u sličnoj situaciji slične probleme. I onda sam ja jednostavno nekad sam dodavao da bi mi priča bila jača ili da bi ta neka poruka bila snažnija, počinje da se pojavljuju po nekoliko njih da pričaju jednu određenu priču. Ili su oni podrška ili pak neko ko u kontra koji pokušava da nas odvrati od nekih stvari u životu koje su neke naše greške. Ideja je da se od crteža napravi i animirani film. To jeste moja ideja, to ste sada vi rekli. To je jedan projekat, ja radim trenutno na dva projekta. Jedan ste vratno mogli da pratite delom po sve popularnim društvenim mrežama, a to je, ja pokušam da napravim jednu knjigu crteža, i ne samo crteža, nego te crteže bi pratile neke moje zapažene, neke misli, nekad su one malo nadrele, nekad su opet simbolične, opet su svedene priče, govorim sad o tekstualnom delu, da pokušam, kao i što sam crtao ovog, da kažemo, amorfnog ili ne znam kako bih nazvao tog lika, zašto sam ga pre svega crtao tako, nisam odgovorio, to je zato što nisam želeo da ima pol. Želeo sam da to bude čovek kao čovek, tako da on može biti i žena i muškarac, iako bi se moglo, neko bi rekao, aha, pa više je on ipak kao muško biće, ali ne ja, što je okej, možda i prirodno, ipak to ja crtam. Znači, prepravljam tu neku knjigu i to je kao neki završetak ovog ciklusa vezano za ove crteže. Iako sam, evo kažem, do letos mislio da sam završio s crtežima, ne znači da sam još uvek završio te priče. Ja mislim da je ovo never ending story, znači to kako se pojavi neka situacija, sad više čak i ne lovim stanje koje se desilo meni, možda je to neka promjena. Ovde sad počinje se dešavaju stvari koje ja zapažam kod drugih. Ja sam čak radio neki prob, par nekih kadrova i pošto je to projekat koji će morati da traje prilično, pošto je tehnologija izrade animiranog filma prilično komplikovana, ali nadam se da se vidimo za godinu dana, recimo, po tom pitanju. Pratili ste još jednu skicu, gledajte nas i sledeće subote u 5:05.